Maja Đorđević se obraćala svim relevantnim institucijama u državi sa molbom da zaštite nju i sina od nasilničkog ponašanja Nikolić Marka, oca njenog sina Mihajla. Pisala je dopise, molbe sa oznakom hitno, u kojima je upozoravala da se plaši da će Nikolić Marko ubiti i nju i dete. Upozoravala je da odluka da Marko Nikolić viđa dete van kontrolisanih uslova se neće dobro završiti. Godinama se žalila Centru za socijalni rad Rakovica, nadležnom ministarstvu, policiji, čak i tadašnjem predsjedniku Vlade Republike Srbije. U permanentnoj panici, 4 godine je čekala da počne suđenje za nasilje u porodici, koje nikako nije počinjalo. Živela je u konstantnom strahu. Njen život i život njenog sina nije ličio na horor film. To jeste bio horor. 12. jula 2017. godine Marko Nikolić je po odluci nadležnih institucija bio sa sinom van kontrolisanih uslova. Ubio ga je davljenjem. Pozvano viđanje u regulisanim okolnostima unutar centra za socijalni rad. Ne postoji dovoljno policajaca, ali će oni biti... Potegao nož i zadao nekoliko smrtonosnih uboda svoje bivšoj supruzi. Mrtvog sina je doneo u centar za socijalni rad Rakovica i bacio ispred zaposlenih i majke Maje. Izvadio je nož i ubio i Maju Đorđević. Imala je 38 godina. Nema kome se nije žalila, nema kome nije pisala i nema koga nije upozoravala da se ovo neće dobro završiti. Pošto se toliko bojala da Marko ostane sam sa Mihajlom, je stalno je govorila nemojte dati da ostane sam sa Mihajlom, neće dobro da se završi, onda je rešila da, jer imala je sudsku odluku da mora da dete ocu deteta, Marku, onda je rešila da prekrši zakon i da ne daje dete. I to vrlo svesno. I onda je sud počeo da Maju Đorđević novčano kažnjava. Tako je. Zbog toga što nije dala dete Nikolić Marku, za koje je stalno govorila neće na dobro da se izađe. Tako je. Pre njene smrti, koliko je imala kazni novčanih da plati? Nekih, grubo je do 600.000, znači 500, recimo 80, kad se saberu sve kazne za godinu dana. 580.000 dinara je kažnjena. Tako je. Zadnji mesec pred donošenje novog rešenja ili daješ dete ili ideš u zatvor, to je već jun 2016. U rešenju stoji. Znači, novčana kažnjavanja i dalje ne prestaju. Znači, to se ne... I to se nagomilava stalno. Tako je. Njena plata je, prvi deo plata je bio u Narodnom frontu koliko? 30.000, od toga sud skida 29, znači ostavlja se 1.000 dinara za održavanje tekućeg računa. I to je to. I ostavi je pola meseca sa 1.000 dinara za dodavljanje tekućeg računa samo. Tako je. Pritom nema alimentacije. I do smrti. A ne tada. Hoću da vam kažem, pa i konkretno vezano za alimentaciju, održano je samo jedno ročište za 5 godina. Majka čak nije imala ni zvanični papir o starateljstvu. Iako je dete sama odgajila. Ništa nije dočekala, da. Znači, donosi se ta mera da u rešenju stoji, pošto postoje 3 tačke u zakonu, zbog čega je kažnjena. Prva je ta novčana kazna, druga ide oduzimanje deteta u prisustvu policije danom kada ga uzima i predavanje ocu. I treća bi bila zatvorska kazna, ako ne ispoštuje ni to. Ni to izvršenje, tako da. Je. Oni su preskočili 2. tačku zakona, što je očigledno otkucano u rešenju, i tu je stajalo. Znači, nakon godinu dana nepoštovanja zakona i države, donosimo odluku da, ukoliko nastavite po svojoj meri, njoj su se obratili, znači, sledi vam zatvorska kazna. I se bojala da će otići u zatvor? To već da. A ne zbog zatvora, nego zbog toga što će ostaviti jedno i drugo dete o kojima se sama brine. Uz pomoć supruga, ali fizički, realno, je sama sa njim. Sudija koji je nju kažnjavao novčano, on je suštinski postupao po zakonu, jer ona jeste kršila sudsku odluku. Ali pitanje koje se postavlja jeste da kako je moguće da ne postoji neka koordinacija između svih sudskih sporova? Da je on toliko puta prijaven za nasilje, da postoji toliko beležaka da je nasilan, da detetu nije dobro, da radnici Centra za socijalni rad kažu da je agresivna, tamo lomi šuta. Postoje prijave vaše u policiji, postoji niz dopisa i apela gde Maja upozorava nemojte mu dati dete da bude sam, reši da sama uzme zakon u svoje ruke iz straha, prekrši sudsku odluku i na kraju dobije pretnju. I to vrlo brzo bude sankcionisano. I vrlo brzo bude sankcionisano i dobije pretnju da će ona završiti u zatvoru i da su te kazne nakarikane na skoro 600.000 dinara. Ne znajući više šta da radi.
Ma se požalila tadašnjem predsjedniku vlade Republike Srbije. E tako je ovaj slučaj došao do nadležnog ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, koje je ustanovilo niz nepravilnosti u radu Centra socijalna rad Rakovica. Ministarstvo je utvrdilo manjkavosti i propuste u radu Centra za socijalni rad. Samo što mi ne znamo šta da radimo sa tim što su oni utvrdili. Maja Đorđević se juna 2016. godine obratila predsjedniku vlade Republike Srbije. Nakon toga, u slučaj se uključilo Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, koje iznosi analizu izveštaja i dokumentacije u postupku zaštite prava i interesa maloletnog deteta. Kako je majka navodila da ponašanje oca može ozbiljno da ugrozi dete i kako majka pominje nekontrolisani bes, Ministarstvo konstatuje da Centar za socijalni rad nije izvršio kritičku procenu istinitosti podataka koji su im bili na raspolaganju i da je Centar za socijalni rad u obavezi da utvrdi osnovanost podataka. Ministarstvo dalje navodi da je Centar bio u obavezi da primeni važeće protokole o postupanju u situacijama kada postoji sumnja za nasilje u porodici. Centar za socijalni rad je u obavezi da ove činjenice uzme u obzir pri definisanju ili preispitivanju mišljenja u vezi sa regulisanjem ličnih kontakata oca i deteta, budući da u dosadašnjem radu centar to nije uzeo i učinio. Da, ustanovljen je niz propusta u radu od strane nadležnog ministarstva. I ekipa Život priča smo se obratila Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Molili smo u dopisu zvaničnom da nam obezbede sagovornika. U tom dopisu smo naglasili da nećemo postavljati pitanja vezano za konkretne slučajeve. To smo naglasili. Dobili smo odgovor od ministarstva koji glasi: Ministarstvo ne može da komentariše ni jedan konkretan slučaj. Mi smo naglasili da nećemo da razgovaramo o konkretnom slučaju. Oni kažu da ne mogu komentariše o konkretan slučaj, obzirom na porodični zakon iz postupka porodične zaštite da je javnost tu isključena. Mi smo potpuno svesni da postoji određena diskriminacija medija. Međutim, ne mogu, a da ne kažem javno, da nadležno ministarstvo ne razgovara sa mnom kao osobom, niti sa novinarkama Marijanom Radaković-Irić ili Ksenijom Glubović koja rade u ekipi Život priča. Vi razgovarate sa javnosti, dužni ste da javnosti date neke odgovore, a mi pitamo u ime javnosti. A evo šta smo hteli da vas pitamo, a niste hteli da nam odgovorite. Koje su ingerencije ministarstva u pogledu kontrole rada centara za socijalni rad? Koje su prema zakonu i pravilnicima moguće sankcije ili disciplinske mere prema radnicima Centara za socijalni rad u slučajevima kada se utvrdi da je postojala nepravilnost u njihovom radu? Da li postoji pravilnik po kome radnici Centra za socijalni rad dobiju licencu za obavljanje posla i da li se dobijena licenca obnavlja u određenom vremenskom periodu? Da li postoje redovne kontrole radnika Centara za socijalni rad od strane ministarstva po nekom utvrđenom pravilniku i procedurama? Koja je krajnja, odnosno najstroža sankcija koju ministarstvo može da odredi prema radniku Centra za socijalni rad, za koga se utvrdi da je nesavjesno postupao u svom poslu sa teškim posljedicama? I šesto pitanje, u slučaju disciplinskih komisija koje dodatno kontrolišu Centra za socijalni rad, ko je nadležan da oformi tu komisiju i ko tu komisiju imenuje? Kako je ministarstvo odgovorilo da ne može da odgovara konkretnom slučaju? Ovo nije nijedno pitanje vezano za konkretan slučaj. Ovo su opšta pitanja o funkcionisanju i načinu funkcionisanja. Ipak ćemo na kraju emisije u stvari videti kako je resorni ministar nakon Majine smrti govorio baš o konkretnom slučaju. Mada je nama rečeno da po zakonu ne može se govoriti o konkretnom slučaju. Onda su nas uputili iz ministarstva na Gradski centar za socijalni rad. Pisali smo im i dobili smo odgovor. Da je ministarstvo izvršilo nadzor nad stručnim radom Gradskog centra za socijalni rad u ovom predmetu Rakovica. Da je ministarstvo izdalo nalog za postupanje prema direktoru Gradskog centra i za preduzimanje mera za utvrđivanje konkretne odgovornosti svih stručnjaka za ovaj konkretan slučaj. Da je direktor Gradskog centra postupio u skladu sa nalogom i sproveo mere u zakonskom roku. Da su poslali izveštaj i ministarstvu i prvom i drugom osnovnom javnom tužilaštvu i da ne mogu da komentarišu ništa u vezi ovog konkretnog slučaja niti da iznose bilo kakve detalje. Pošto nismo dobili nikakav odgovor, jer ovo što smo dobili nije odgovor, mi smo se ponovo obratili i rekli smo da imamo u vidu da je ovaj konkretan slučaj i dalje u fokusu javnosti i da je ovo slučaj koji je izuzetno potresao celu Srbiju i da smatramo da su ove informacije od javnog značaja i da su dužni da razgovaraju sa javnosti i da daju odgovore šta su tačno i konkretno uradili u cilju određivanja pojedinačne odgovornosti. Onda smo dobili drugi deo odgovora od Gradskog centra. Rekli su nam
Kao što smo vam naveli u prethodnom odgovoru, direktor Gradskog centra za socijalni rad u Beogradu postupio je u skladu sa nalogom Ministarstva za rad i zapošljavanje nadležnog ministarstva, sproveo je mere iz svoje nadležnosti, izveštaj o sprovedenom postupku upućen je resornom ministarstvu i prvom i drugom osnovnom sudu. I na kraju odgovora stoji, takođe vas podsjećamo da su tri stručna radnika koja su bila angažovana na konkretnom predmetu u pokušaju da spreče tragediju zadobila teške telesne povrede i da njihov oporavak još uvek traje. Niko ne spori da su radnici Centra za socijalni rad zadobili telesne povrede u pokušaju da odbrane Maju kada je već bilo kasno. Mi smo samo želeli da dobijemo odgovore na pitanja. Šta je sa pojedinačnom odgovornošću? I da li će u ovoj državi doći do pojedinačne odgovornosti, pošto je u pitanju mrtva žena i mrtvo dete koje je imalo samo 5 godina. Zato smo pitali stručnjake, da, jer ovaj konkretan slučaj, Maja Đorđević i njen mali Mihajlo, je slučaj koji je od javnog značaja. I pitali smo stručnjake, da li je ministarstvo zbog toga ima obavezu da novinarima odgovori na pitanja, kako bi javnost do kraja bila upoznata šta je tačno preduzeto sa odgovornima u lancu. Sad ovde imamo zaista velike propuste koje su, nažalost, doveli i do fatalnog ishoda po život majke i deteta i vrlo bi pažljivo, prosto moralo bi ministarstvo vrlo pažljivo da pristupi čitavoj ovoj proceduri i oceni ko je i na koji način prekršio zakon. A to naravno i da o tome obavesti javnost, obzirom na to da se radi o informaciji od javnog značaja koja je u radu i u vezi sa radom državnog organa i koja je imala duboko uznemirujuće posljedice po javnost. Kod nas malo postoji taj problem neujednačene sudske prakse. S jedne strane smo imali odluke da dete koje gleda i koje prisustvuje nasilju je i samo posredna žrtva nasilja. Imali smo fantastične sudske odluke koje su jako lepo bile obrazložene, ali koje ne obavezuju druge sudove. I onda su neki drugi sudovi nasilje oca prema majici tumačili kao da to nije nasilje oca prema detetu i da to ni na koji način ne sprečava oca da vrši roditeljsko pravo. I mi sa te strane moramo ujednačiti sudsku praksu kada smatramo da je dete žrtva nasilja, jer je to jako bitno, jer se vrlo često nasilni roditelj sveti onom drugom roditelju koji je zapravo žrtva nasilja upravo posredno preko deteta, gde dete snosi najveće posledice. I mi imamo u optužnom predlogu koje sam pomenula za nasilje u porodici vrlo decidno napisano da je on pretio majici da će ubiti i nju i dete i prosto sve institucije su u potpunosti to ignorisale. Da, sve institucije su potpunosti ignorisale, kao što su institucije potpuno ignorišu naše pokušaje da dobijemo odgovore. Kao što smo se mi prepisivali sa institucijama u pokušaju da dobijemo odgovore, jer novinar ima pravo da zahteva odgovor, Maja se također prepisivala sa institucijama. Mi smo hteli odgovor, ona je htela da zaštiti svoj život i život svog sina Mihajla. 16. septembar 2016. godine. Maja se ponovo obraća voditelju slučaja, Vojkanu Tomićeviću. Ja vas molim i apelujem da zadržite oca deteta na razgovoru i nađete u čemu je problem, pa se dete vraća potpuno izmenjenom stanju nego kada je otišlo. Observaciju deteta pre i posle kontakta još nijednom niste organizovali, kao ni oca, jer evidentno je da imamo problem koji vi ne želite da vidite. Ja sam kao majka bezbroj puta skrenula pažnju da nezadržavanjem oca u vašim prostorijama dajete istom povod da me uhodi, prati, nudi novac da odustanem i proganja. 7.9.2016. godine, nakon uzimanja deteta, otac deteta nas je fotografisao odmah pored kola, šunjajući nam se do kola sve vreme iza leđa. Ponovo ste pustili da krene za nama, a poenta preuzimanja deteta u Centru za socijalni rad Rakovica je upravo bezbednost. Naravno, odmah sam obavestila policijsku upravu Rakovica. 16. septembra 2016. godine, prilikom preuzimanja deteta u vašim prostorijama, otac se sakrio u ulicu iznad u kafeu na uglu, čekao da prođemo, prateći nas do semafora, otvorivši prozor, dovikivao, tačnije vikao, što je uznemirilo i mene i dete. Da li je to model po kome dete treba da se vaspitava, unoseći nemir, strah i proganjajući druge? Jer ovo počinje da ugrožava našu bezbednost. Prvenstveno, mi vidimo ovde, ovo je delić pisama, dopisa, molbi, apela vaše sestre. To je samo delić. Ona je toliko puta pokušala nešto da uradi. Vas dve kad ste u sestrinskim razgovorima kad ste imale, je li ona
govorila da se umara od institucija, ili se nadala i dalje da će neko da joj pomogne? Znate kako, da se umorila, umorila se. Borba je predugo i trajala, počela da posustaje u zadnje vreme, ne od ovakve vrste borbe. Ali znam po tome što ona, dešavalo se 1000 puta da ide na suđenja u istom danu kad ide i na posao. Znači da ne bude tad slobodna, nego recimo, ujutru je suđenje, a ona popodne radi. Pravo iz suda ide na posao. Toliko je više bila umorna od tolike količine stresa i odgovornosti, jer u sudu je stres, a ovamo je odgovornost, da više nije mogla da nosi to. Znači, zadnjih, pa sigurno 3-4 meseca za svako suđenje koje se odvijalo, uzimala je slobodne dane. I tada mi je rekla, ja više ne mogu. Znači, tu sam, mislim, neko bi odustao i posle godinu dana, a ne posle 5 godina. Da. A plus one 3 pre svega. Ali, kažem, tad sam već videla po njoj da postaje umorna od života. Je li govorila nekad, po to kome ja pišem ove dopise, pa oni dalje donose odluke? Ne, to nije govorila nikada, jer samim tim što je odrađivala takve stvari, to su tragovi koji su uvek ostajali kao dokaz da se ona itekako obraćala, da je na vreme reagovala, ali nije imao ko da je čuje. Nastavila je da prijavljuje Marka. Eto, nije nekako odustajala od te borbe i nastavila je da traži zaštitu institucija. Faktički radila je sve što je do nje, znači na pravni način, zakonski se, znači na kulturan način obraćala, znači dopisima koje je slala centru, sudu, znači policiji, savjetovala se s policijom iz 29. jer jedino oni nešto rade, ostalo je katastrofa. Znači čak i na savjet njihov zadnji put u martu, pošto je prethodna 2 meseca uznemiravao supruga mog dečka, sve se to nekako nakupilo. Oni su i rekli da se obrati direktno tužilaštvu sa svojim podneskom, koji je ona i prosledila njima. Znači, sve je tu navela šta se događalo. Znači, to su sve apeli koji i tekako govore da može od nas bilo ko da nastrada. Da, u tome je stvar, da može da bilo ko da nastrada. Ona je slala te apele i dok je ona slala apele, dok je molila institucije, dok je upozoravala i dalje imala snagi za tu borbu, Nikolić Marko je i dalje pleo mrežu oko svakog koji je dolazio u kontakt sa pokojnom Majom. Iako je imao mišljenje stručnjaka da ne pati ni od trenutne, ni od trajne duševne poremećenosti. Maja podnosi prijavu u kojoj objašnjava da Nikolić Marko konstantno presreće nju i njenu porodicu, a naročito sestru Branislavu, koju je udario na ulici 3. februara 2017. godine, unosio joj se u lice uz reči ja ću ti mamu ja. Maja u prijavi naglašava da to nije jedina situacija, da ga je već ranije prijavljivala policiji Rakovica, da živi u konstantnom strahu za svoju decu. Policija Rakovica me je putem telefona smirivala kad god bih pozvala, ne izašavši na teren, da bi se ispostavilo da zbog stare centrale mojih poziva nema zabeleženih. Maja naglašava da je Marko pretio i njenom prvom suprugu rečima: pobiću ih sve kad dođem, ubiću je, neka pripazi šta radi. U prijavi se navodi kako Nikolić Marko prati i momka Majine sestre, šunjajući mu se oko kuće. Nikada više nećeš videti mamu, je poruka koju je uputio detetu 22. februara 2017. godine. Molim vas da hitno preduzmete korake radi zaštite moje dece i moje porodice, jer postupanjem Nikolić Marka smatram da je ugrožen ne samo moj, nego i život mojih najbližih. Maja Đorđević i njen sin ubijeni su 3 meseca nakon ovog dopisa. Ona je toliko vapila za pomoć i toliko je pisala institucijama. 4 godine kasnije, konačno 24. maja, je zakazano ročište. Prvo za nasilje u porodici. Prvo za nasilje u porodici. Nakon 4,5 godine, za ono što se dogodilo 10. januara 2013. godine, je zakazano to ročište. Za razliku od vas, vi niste verovali u velike kazne za porodično nasilje? Iskreno ne, zato što je i u samom tom optužnom predlogu stajalo uslovna kazna od 4 godine sa produženim proveravanjima i drugi predlog je bio zatvorska kazna. Tu sam sigurna bila da on konkretno za to neće dobiti više po meni od 2 godine. Jer ako je on imao pre toga uslovnu kaznu na 3 godine za proizvodnju, promete, eksplozivnih sredstava, naprava oružja i za to dobio 3 godine uslovne kazne, gde predstavlja i tekako opasnost za svet,
on za ovo ne bi dobio ni dve. Znači, Maja je 4 godine čekala na prvo ročište za punjene tužbi za nasilje, a kada je Marko Nikolić tužio Maju da ne daje dete po sudskoj odluci, onda se ročište zakaže za godinu dana. Da. Mnogo se brže postupalo po njegovim pritužbama nego po njenoj. Znate kako, on je 24 sata se bavio svima nama, tužilaštvom, centrom, tako da on, znači, ako nije u tužilaštvu, dopis stigo ili podnesak, stigo je u centar. Maja 4 godine čekala optužni predlog za porodično nasilje. Kraj suđenja nije dočekala. Na osnovu Majine krivične prijave za nasilje i pretnje, koje je Marko 7. januara 2013. godine izvršio nad njom i njenom sestrom Branislavom, kao i Majinim maloletnim sinom iz prvog braka, drugo osnovno javno tužilaštvo u Beogradu podnelo je tek 1. februara 2017. optužni predlog za izvršeno krivično delo nasilje u porodici u produženom trajanju. U predlogu se navodi da je navedenog dana, samo 12 dana po rođenju maloletnog Mihajla, optuženi Marko, nakon verbalne rasprave sa Majom i njenom sestrom Branislavom u njihovoj porodičnoj kući, počeo da ih vređa, baca stvari i na kraju je razbio flašu, preteći Maji da će je preklati. Samo 2 dana kasnije, u njihovom stanu, ponovo je pretio rečima: "Unakaziću te, ostaće Mihajlo i bez tebe i bez mene, polomiću te." A kada je ona pokušala da pobegne, vukao je za kosu, ne dozvoljavajući joj da ode iz stana i da sa sobom ponese bebu. Kada je ipak uspjela da pobegne i vratila se sa drugaricom po dete, on joj ponovo nije dozvolio da ga uzme, vukao je za kosu, ne dajući joj da ode. Pošto je Maja ipak pobegla i sklonila se kod sestre, on je tokom noći zvao telefonom, pretio je da će pobiti celu porodicu i puštao preko telefona plač bebe od tek 2 nedelje. Ujutro je došao na kapiju njene porodične kuće, šutirao i udarao rukama u vrata i nastavio da preti da će je ubiti oba deteta. Maja ga je prijavila policiji i uz njihovu i asistenciju službenika Centra socijalni rad Voždovac uspela da uzme bebu od Marka. U zapisniku sa slušanju svedoka pred istražnim sudijom Majinu priču potvrdila je i komšinica Ljubica Tasić, koja je bila prisutna kada je Marko 7. januara napao Maju i Branislavu u njihovoj porodičnoj kući, kao i 2 dana kasnije kada je Maja sa starijim detetom ponovo došla kući, bežeći od Markovih nasrtaja usred noći. Istu priču pred istražnim sudijom potvrdila je i Branislava. Iznoseći svoju odbranu, Marko je negirao sve njihove navode, dodajući da Maju nikada nije tukao, vređao i maltretirao. Naredno ročište u ovom postupku bilo je zakazano za 13. jul 2017. godine. Maja ga nije dočekala. Marko je dan ranije ubio i nju i Mihajla. Tog dana, Branislava, kada je Maja ubijena i kada je ubijen Mihajlo, ona je došla u Centar socijalni rad ranije na poziv da ironija bude veća, da porazgovaraju o njenoj bezbednosti. Centar za socijalni rad je nju već dan pre toga zvao na mobilni da povodom događaja na Novom Beogradu su pooštrene mere i da su dobili obaveštenje iz, da vam ne kažem sad, ministarstva ili pravosuđa da se svi kritični predmeti, znači, aktiviraju u smislu te bezbednosti i zato su je kao navodno zvali na razgovor. Otac svih sreda za godinu dana nikad nije došao ranije u centar. Kako je mogao doći baš tog dana ranije? Samo taj dan se pojavio u 3.15. Tako je. Pojete slučaj je tog dana otišao ranije kuće zbog svojih obaveza. Pa pođite od te stvari. I sreo se sa njim, je li tako? Tako je. Sreli su se. Marko Naravno. Nosio Mihajla u naručju. On je, kad je ovaj krenuo iz zgrade, znači kao ide kući, on je tako i opisao u svojoj izjavi u tužilaštvu da je njega sreo u hodniku i bukvalno dete je nosio u rukama kao dete spava. To je voditelju slučaja kroz glavu prošlo da dete zaista spava, jer se tako dešavalo i 1000 puta pre. Međutim, samo što je izašao iz zgrade, znači čuje vrištanje i sprečavanje Marka Nikolića u svojim namerama. Kada se vratio u zgradu trčećim korakom, to su bile njegove reči. Zatekao je Marka Nikolića kako, misleći tada pesnicama, udara Maju u leđa, jer mu nož u rukama tad još nije video, niti je bio svestan da ovaj uopšte ima nož. Znači, jer nož je mali vojnički i
kako je drška stajala u ruci, znači oštrica je bila okrenuta na ovu stranu, a oni gledaju iz onog položaja hodnika, pošto je taj hodnik dugačak, a kancelarija je niže, znači on je nju već počeo da bode u leđa u zgradi centra. Međutim, Vojkan je skočio na njega i nekako po priči njegovoj oni su se tu rvali i oborio ga je na pod. Samo je na taj način Maja uspela da pobegne iz zgrade. Naravno, stigla je do negde polovine parkinga, po meni već do kraja parkinga, tu gde je i zatečeno telo. Znači, tu je on sustigao i završio ono što je naumio. Nemam snage da pričam sad o tim detaljima. Da, naravno. Pošto sam izveštaj čitala i verujte mi, 7 noći već ne spala. Znači, ipak su se obistinile novinarske tvrdnje da je na telu bilo 50 uboda. Jer samo je ruka imala 20. A ruka je najmanja površina na telu. Onda možete misliti kako izgleda u grudni koš i leđa. Radnici obezbeđenja obližne banke, koji su naoružani kao i svako obezbeđenje banke, nisu reagovali. Se hrabro zaključalo u banku. Iako su videli da ona beži po ulici i da viče... I vrišti rečima, ubiće me, pomozite mi. To su bile poslednje reči koje ona i uopšte stigla da izgovori, jer tada je shvatila, kada je već počeo da je bode unutra, to su sigurno bili oni površni ubodi, čim je ona mogla da se otrgne i pobegne. E, onda su nastupili oni pravi ubodi koji su njoj i okončali život. I što su rekli ovi radnici? Zašto nisu reagovali? Ne smiju da napuštaju radno mesto. Ali su se hrabro zaključali u banku i posmatrali horror film koji se odvija na parkingu. I kada se desio ovaj strašni zločin, onda je naravno javnost bila iznenađena i potrešena. Iako je ova žena 5 godina govorila upravo ovo, da se plaši za život svoj, da se plaši za život Mihajla, da će ubiti i nju i sina. Posle su se oglasili i zvaničnici ove države. Iako nam je Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja nama odgovorilo da po zakonu ne mogu da komentarišu konkretan slučaj, nakon Majinog ubistva i smrti malog Mihajla, resorni ministar je baš komentarisao u javnosti konkretno ovaj slučaj. Sva sreća da Nikolić nije došao u Centar za socijalni rad u 14.30 kad smo svi bili tu, već dugo je i nas zaposlene maltretirao i proganjao, izjavila je medijima jedna od radnica centra u Rakovici. Ona je nezvanično rekla da u ovom slučaju nije bilo propusta u radu Centra za socijalni rad, jer je sve urađeno kako treba. Smatra da su odgovorni članovi komisije Klinike za psihijatriju dr. Laze Lazarević, koji su ustanovili višestruki poremećaj i uprkos tome predložili širi model viđanja. Mi nismo bili za to, a sada svi krivicu svaljuju na nas, zaključila je ova radnica centra. Ministar za rad Zoran Đorđević izjavio je posle ubistva da je stručna procena komisije bila neadekvatna i da nije u dovoljnoj meri prepoznala disfunkciju ličnosti Marka Nikolića. On smatra da su zakazale institucije sistema, u prvom planu policija, koje su imali zadatak da centru pruže obaveštenja o nasilju u porodici i time pruže pomoć i podršku u proceni nasilja. Postoji indicije da se Mđ, policija Rakovica i Savski venac više puta obraćala za pomoć zbog nasilja u porodici i ugrožene bezbednosti, ali kada su stručni radnici 2016. godine tražili podatke o tome, policijska stanica Rakovica im je pružila odgovor da na evidenciji nemaju te prijave, što govori o tome da se nisu na adekvatan način bavili evidentiranjem i procesuiranjem tih prijava ili za to postoje neki drugi razlozi, rekao je ministar Đorđević. Povodom tragedije reagovao je predsednik Aleksandar Vučić, koji je izjavio da će tražiti najoštrije kazne za nasilnike u porodici, te je poručio da je rešenje u oštrijim zakonima i dužim zatvorskim kaznama, ali je odbio ideju o uvođenju policijske zaštite u centre za socijalni rad. Kao predsednik tražit će od svih državnih organa da preduzmu maksimalne mere, ne zasnovane na populističkim merama, ne na tome koliko ćemo novca da potrošimo da bismo stavili obezbeđenje ispred centra, pa ako ih ne ubiju ispred centra, ubiće ih na nekom drugom mestu. Takve gluposti nisam u stanju ni da slušam. Ako mislite da je normalno da držite po 10 čuvara u 3 smene u centrima za socijalni rad, a njih ima na stotine, onda dajte da vidimo koliko ljudima da uzmemo od plata i penzija, pa da to sve platimo,
rekao je Aleksandar Vučić, a preneo Kurir. Psihoterapeut Zoran Milivojević, nakon ubistva Maje Đorđević i njenog petogodišnjeg sina Mihajla, izjavio je sledeće. Da majka nije ignorisala više odluka suda i sprečavala oca da viđe dete, možda se ova tragedija ne bi ni desila. Sve naknadne pameti koje smo sada videli. Kako ste saznali? Pa, tog dana ja sam radila popodne i nas dve smo se rastale nekih pola sata nakon njenog odlaska. Ja sam pre nje izašla iz kuće. Možda je bilo tako 2:15. Ona je možda otišla oko pola tri, 15 do tri maksimalno. Pošto je centar blizu, njoj ne treba mnogo vremena. Ja sam otišla na posao i nekih možda pola sata po dolasku tamo dečko me zove i kaže... Na Mondu sam pročitao, kaže, vest da se desilo ubistvo ispred centra. Vreme, vrlo jasno, ne treba dalje ništa da se komentariše. Onda sam toliko bila van sebe da sam, ja mislim, za 5 minuta sam se vratila u stan, pošto čuvam neko dete. Znali ste odmah? Odmah. Jer, pazite, prosta stvar, ne može biti 5 maja u centru u to vreme i 5 dečaka od 4 godine. U tom momentu su još uvek ni inicijali nisu pojavili. Ne, samo nisu bilo morali da su... za mene, je bilo već jasno sve. Vi ste, kada ste stigli kući, mediji su još uvek izveštavali da je u toku... Jeste, prva vest na Blicu koju sam pročitala kad sam se vratila u stan, pošto ta devojčica koju čuvam ima 2 godine i... Mislim, dete je tako uzrujano bilo, jer ja kako smo krenuli nazad kolicima s ulice, meni su toliko suze išle da ja više nisam mogla ni da vidim kuda idem, ni da li prelazim na crveno, zeleno, jer kola nailaze, znači dete se toliko uzrujalo i vidi me da plačem. Popeli smo se u zgradu i naravno, kad sam ušla u stan, otvorim Blic, prva vest, muškarac od 30 godina ubio majku i dete. Onda maloletno dete, majka... Znači, bez njihovih godina, bez ičega, ma sve se to uklapalo. Drugo, ja je zovem umeđu vremenu na mobilni od saznanja tog. Znači, sat vremena do dolaska mog dečka po mene, znači, ona se ne javlja. A i da se nekom drugom desilo, i to je kako bi ona mene odmah zvala da me obavesti. Sve sam odmah povezala. Iskreno da vam kažem, i kada je ona treća vest izašla sa inicijalima, mislim, meni već dovoljno kad sam videla MN, znači, tu mi je pao mrak na oči. Znači, tu više nisam znala, verujte mi, ni gde sam, ni što sam, ni zašto više uopšte i postojim. Meni su se ruke oduzele, znači, odavde do ovde i prsti su mi skroz ovako na gore otišli, ali to je trajalo, Boga mi, dobrih sat vremena. Aktivno, da ja nisam mogla prste da vratim u normalu. I naravno, onda dečko dolazi po mene, odlazimo kući, tu već zatičemo inspektore koji su došli sa uviđaja, to su ovi iz 29. da saopšte vesti i da potvrde da je to to. Tu mi je stariji sestrić, zet bivši, hvala Bogu, već je bio tu da bi bio sa detetom, a ja sam pre nego što smo mi stigli kući, već zeta zvala da mu kažem da ide tamo, jer vesti kako su izveštavale da se krvavi pir nastavlja, da su nastradali radnici, da on ide i kolje po parkingu, meni je jedino u glavi bilo doći će do naše kuće i zaklaće i dete. Ovo drugo. Vi ste misleći ona krene da ubije majnog sina iz prvog braka? Ko bi to meni mogao u onom trenutku da garantuje da neće? Sa onim adrenalinom, sa onim poremećajem, sa onom agresivnošću, šta bi ja mogla drugo i da mislim? A pazite, zet radi, moj dečko na poslu, ja na poslu. Znači, nikog nema kući da bude sa detetom. I niko nije u blizini da može istog trenutka da se stvori tu. Šta sam drugo mogla da mislim? Onda je Ljubica otišla da... Jeste, pa sam nju zvala da... Da, vi ste Ljubica onda otišli kod majinog sina iz prvog braka, da bojići se da će on tamo da krene da ubije i tog dečka. Da. Tamo ste zatekli već da vam je prijateljica stradala. Da. Nažalost, mislim, kad sam došla... Nisam još htjela da verujem u to. Pozivala sam Branislavu, ne javlja se i očekivano u takvom momentu da bi se u jednom momentu ta drugarica Marija javila na telefon Branislave i rekla je da istina je, Maja je ubijena i Mihajlo. Ja sam samo onako, nisam ni shvatila da je Majin sin iz prvog braka tu. Ponovila, znači, Maja je ipak ubijena. Znači, spustila sam telefon. Tako je i dete saznalo. I u tom momentu dolazi moja
srednja ćerka, kaže, mama, šta je bilo, je li to istina? Rekao, jeste, da ostaneš sa da idem dole ispred opštine, mislim, ne znam koliko mogu, šta mogu da uradim ja da pomognem, mislim, ne mogu ništa, ne bi ni mogla da pričam tamo. I kad sam ja krenula da izlazim iz kuće, naišao je majin prvi suprug. Ja kažem, jesi bio kao, gde ćeš, Ljubice? Ja kažem, pa idem ispred centra. Pa nemoj da ideš, ne može dole, blokirano sve. Ne može da se prođe, nema šta da se vidi. Kaže, dolazim odande i onda smo se vratili. Tako smo i sačekali Branislavu da dođe kući. Došli su inspektori iz 29. koji rade. Branislava, jel niste verovali da to može da uradi, uprko svemu ovome? Pa to jeste najgore, prvo iz jednog razloga što mene tad nije ubio, to je meni najjača činjenica bila za svih ovih godina. Sve ove pretnje, usmena, upozorenja, ne znam, uhođenja i ostalo sam smatrala manje strašnim u odnosu na konkretne stvari. Ali samo vođena tom jednom jedinom činjenicom i uopšte sa nas dve koliko smo mi već fizičkih okršaja imale sa njim, to mi je negde i postalo jasno da je on preslab da se usudi na taj korak. Ali, vidite kako smo ga procenili pogrešno. Ali nije bilo na vama da procenjujete. Bilo je na struci, bilo je na institucijama. Bilo je na institucijama ove zemlje, na predstavnicima institucija. Nije na sestri da procenjuje. Ali opreznost nikad nije na odmet. To je greška naša. 2016. godine je rađena analiza u slučajevima 14 žena koje su ubijene u porodičnom nasilju. Ustanovljeno je da su u 12 slučajeva mrtvih žena prekršene procedure i da je bilo neadekvatnog činjenja institucija. O tome govori Vera Despotović, specijalista za porodičnu psihoterapiju i medijaciju, porodični terapeut i profesor Fakulteta za medije i komunikaciju. Rađena je analiza u 2016. godini. Analizirali su se predmeti gde su žene ubijene nakon dugogodišnjeg trpljenja nasilja. I onda je uzeto 14 tih slučajeva da se izanaliziraju, da se vidi da li je sve preduzeto što je bilo neophodno u tom institucionalnom smislu. Od 14 slučajeva, u 12 slučajeva je bilo propusta. Znači, institucije su znale da žena trpi nasilje, često i deca, žena se obraćala i nije adekvatno isprocesuiran slučaj. Na kraju su te žene bile ubijene. Znači, od 14 slučajeva u 12 je bilo propusta. I urađena je analiza, date su preporuke. Ja moram da priznam da u mojoj praksi ja ne vidim da se u poslednjih godinu dana nešto uradilo. Postoji od 2011. godine opšti protokol za postupanje i saradnju između institucija koje su zadužene za rad sa nasiljem u porodici. Znači, zna se tačno ko šta treba da radi, ali se stvari ne primenjuju. Znači, ne radi se ono što je po zakonu propisano. Ono što takođe statistika pokazuje da od ukupnog broja krivičnih prijava koje je policija pokrene, čak 2/3 su slučajevi koji se odnose na nasilje u porodici. Od ukupnog broja krivičnih prijava koje su pokrenute za nasilje u porodici, 70% se završi samo sa usmenim upozorenjem, koje najčešće nema nikakve rezultate. Samo može još da ohrabri. Branislava, desetak dana pred smrt Maja je pitala svoju drugaricu, obzirom da Mihajlo nikada nije bio na moru, jer je Maja za taj mali Mihajlov život kratak čekala saglasnost drugog roditelja, koju ovaj nikada nije hteo da da, da odvede to dete na more. I pitala je drugaricu, kako ti mene vidiš? Pa, upravo tako. Kako me vidiš? A ona je odgovorila njoj, ja sebe više nigde ne vidim. Jer Marija je želala da idu zajedno na more, pošto ona ima malu devojčicu, i da njoj na neki način ulepša tih, eto, 10 dana, i da odmori mozak, da skrene misli, i bilo bi najnormalnije i u nekim drugim okolnostima ići na odmor, a ne posle ovakvog iscrpljivanja i borbe i pakla od života. Međutim, kad su razgovarale baš upravo o tome kako me vidiš, ona je odgovorila, ja sebe više nigde ne vidim.
To je jedina rečenica koja može da se izvuče iz celog koncepta njenih poslednjih dana, gde se moglo naslutiti da ona možda sama sa sobom nešto predoseća ili nešto joj govori da postoji mogućnost da možda ona neće dočekati pravdu. To su njeni neki verovatno lični strahovi koje nije iznosila čak ni meni. I meni je žao kada mi je Marija to rekla da ja ničim nisam mogla da primetim, jer toliko smo se radovale 13. julu da nakon 4,5 godine dočekaš dan kada ćeš konačno znati šta će se desiti i da nakon toliko gutanja knedli, borbe, nespavanja, stresova, strahova preživljenih za samo 5 godina, da izuzmem one 3 prethodne, mislim da je bilo krajnje vreme da se taj datum i dogodi. Znači, ne krajnje vreme, nego je odzvonilo odavno. I toliko smo se obe usredsredile na to da i pored svih prethodnih situacija koje smo imali, gde smo i tekako bile oprezne, bez obzira na ono šta se odvija na sudu, da li je u korist nas ili nije, mi smo uvijek bile prilično oprezne i na ulici i uopšte kada se nešto novo primeti, nešto desi, mi odmah prijavljujemo. Znači, baš iz tih razloga, tog dana mi smo se potpuno opustile. Što opet smatram našom greškom. Da se... A ne možete sebe da krivite, Branislava. Ne, da se, da, svega, ne da. Znam kako da vam objasnim. To je ono kad bi čovjek znao šta će biti, on bi reagovao. Ali što i vi kažete, nije na nama da se mi štitimo same, ali u ovom slučaju je očigledno da sve ono što smo same uradile, to je bilo jedino. Sve ostalo je bilo uzalud. Tu samo mogu da kažem, ne da krivim nas, nego da je nama izmaklo našoj psihološkoj kontroli od silne želje da dočekamo sutrašnji dan, znači barem taj neki oprez minimalni koji je trebao da postoji ili u glavi, barem pretpostavka da je taj dan možda i tekako kritičan. Da ga ne odvede u vrtić, da ne ide u centar, znači samim tim što ga ne bi odvela u vrtić, ne bi išla, ali bi isto tako ona bila odmah sankcionisana za nepoštovanje zakona. A bojala se da ne ode u zatvor jer mu nije davala dete. A opet, negde mi se i vrzmalo po glavi posle svega ovoga što nisam otišla sa njom. Pošto znajući da mene mrzi više nego nju, da sam mu ja realno najveća prepreka bila uvek i verovatno i ostala, da je možda bilo bolje i da se to meni desi nego njoj, zato što nikad ne bi imala razmišljenje da trebam da se dvoumim kad je ona u pitanju, znači uvek bi dala život za nju, kao što sam i onda želao. Znači, ipak su ova deca postojala i ona je njima bila potrebnija nego ja, koja nemam nikoga. I mislila sam da je možda bolje da sam otišla, jer znam sigurno u tom slučaju kada bi birao mene ili nju, da bi preubio mene nego nju. A s druge strane, da je ne daj Bože otišao sestrić sa njim, sa njom, kako ga je izvala ovaj stariji, znam sigurno da bi njega ubio, da bi se osvetio mom bivšem zetu. Jer je on drugi koga je mrzeo posle mene. A mrzeo ga je samo iz jednog prostog razloga što nikad nije mogao mentalno da mu doskoči i što je pakosno preživljavao to da ga mi nikad nećemo prihvatiti, a da je ovaj uvek bio omiljen u našoj porodici i da je to tako i ostalo. To je dokaz da slabe ličnosti ne prihvataju realnost, nego samo ono što oni žele. Rekli ste mi takođe, Branislava, da se Maja radovala tom 13. julu, kada je bilo zakazano to konačno ročište tako za porodično jer nasilje. To je bilo drugo ročište, 24. maja je bilo prvo zakazano u tužilaštvu. On je došao bez advokata tog dana i 100% sad već znam da je to smišljeno odradio, pošto imao svoje planove, vidite koje. On je, znači, došao bez advokata u tužilaštvo i naravno, sudija je tu već digao ton. I rekao mu je, imali vi ili nemali branioca, znači bit ćete sve jedno okrivljeni. Maja Đorđević nije dočekala da se završi suđenje za nasilje u porodici. 4 godine čekala samo na optužni predlog. Tako je. Suđenje za nasilje u porodici još uvek traje. Iako nema više ni Maje i nema ni njenog sina Mihajla. O
propustima sistema, o manjkavostima sistema i manjkavostima celog ovog spora govori pravni zastupnik nekada Maja Đorđević, a sada u ime Branislave Katanić. Ja bih ukazao samo da je na to da je u toku tog porodičnog spora došlo do medicinskog veštačenja od strane klinike za psihijatrijske bolesti dr. Lazar Lazarević. Kada je veštačenje završeno, imali smo mišljenje lekarske komisije da nijedno od njih, posebno ni Marko, ne boluje od nekih duševnih oboljenja ili bolesti, da su oboje podobni roditelji i konstatovano je takođe da on ima nešto što bi se laički moglo nazvati nekontrolisanjem besa. Ono što mi zameramo kao advokatski tim u tom postupku je da je lekarska komisija prethodno utvrdila razne poremeće u ponašanju osumnjičenog Marka Nikolića, osumnjičenog za ubistvo, između ostalog upravo to da on ne kontroliše bes u stresnim situacijama i da ne pominjem sad stručne dijagnoze koje su tom prilikom identifikovane i konstatovane, no kada je dao konačno mišljenje, dala konačno mišljenje, lekarska komisija nije dala ni jedan predlog da se bilo ko, mislim na stručno bavljenje, bavi Markom radi toga da reguliše to njegovo ponašanje, da mu ne utvariše taj bes, da njegovo ponašanje bude tako da ne bude konfliktno, da ne utiče na dete, jer se na dete to uvek odražava. Znači, niko ništa nije predlagao u tom smislu i izostao je taj predlog lekarske komisije. Kasnije u nekim razgovorima sa psihijatrima mogao sam da čujem da kažu kada neko ubije svoje dete, tu je psihijatrija zakazala. A kada to mrtvo dete baci na pod, pod nogu majke i onda ubije majku, onda je zakazala, onda se radi o socijalnoj patologiji. To niko nije prepoznao i to je glavni problem. Ni centar nije prepoznao to nasilje, niti je dao predlog da se Marko uputi na savjetovanje, lečenje, šta god, da bi se tako ponašanje neutralisalo. Znači, ništa nije preduzimo u tom smislu. Svetla tačka u tom odnosu je upravo Ministarstvo za rad i socijalnu politiku. Oni su u dva navrata dali veoma jasne naloge centru šta da radi i koji su mu propusti, ukazavši upravo na te propuste da s obzirom na dokaze u spisima i kontinuitet njegovog agresivnog ponašanja, da bi trebalo to preispitati u svetlu buduće odluke o poveravanju deteta, o starateljstvu. Vidi smo ovde, Branislava, da mi vaš pravni zastupnik, gospodin Simić, govori o manjkavostima veštačenja, gde kod Marka Nikolića u zaključku rečeno da nije imao ni trenutne, ni trajne duševne poremećaje. Da ministar Đorđević je u svojoj izjavi, ministara za rad, u svojoj izjavi je nakon ubistva vaše sestre i vašeg sestrića prebacio na policiju. Da radnici Centra za socijalni rad su rekli u medijima mi smo sve uradili po protokolu i dobro smo postupili, ali tu je zakazalo veštačenje. Gde je isto resorno ministarstvo reklo da Centar za socijalni rad nije radio po protokolu i da je prekršio protokole o postupanju u slučajevima nasilja. Tri puta je tražena revizija predmeta Centra za socijalni rad. Rađena revizija predmeta, rađena revizija mišljenja. Vi nemate sestru, vi nemate sestrića i moram da vas pitam, da li imate u sebi odluku i razmišljanje, ideju, da li imate snage, pre svega ljudski, da vas pitam, hoćete li tražiti sudskim putem nečiju pojedinačnu odgovornost? Hoćete li... Bez razmišljanja. Ići u sudske sporove prema pojedincima u institucijama koje su bile u lancu? Tako je. To će se sigurno dogoditi jer, vidite ovako, moj život je dovoljno već uništen sa gubitkom njih koji su mi poslednji ostali od porodice. Znači, jer imam šta još da izgubim? Znači, meni je ravna linija potpuno. Vaša sestra se toliko borila protiv ovog, toliko je... tom svojom borbom... Znate šta mene najviše boli? Pored toga što imam saznanje da njih ne mogu ni jednom borbom da vratim. Ali i od saznanja tog me više boli činjenica da je toliko stradala, nevina. I toliko energije potrošila, i toliko
snage uložila prvo da podigne ovo dete, a onda i sve ostalo. I da od svega, ni najprostiju stvar da bude staratelj detetu, to nije dočekala. Možete misliti kakvo osjećanje mogu da imam prema svemu tomu. To je samo znači prosta stvar. To nije ni alimentacija, to nije ni optužnica, to nije ni oslobađanje krivice njene. Ništa što je veće od starateljstva. Ona ni to nije dočekala. Onda nijedan rezultat da je, svoje borbe nije dočekala. Nije dočekala ni alimentacija, da bude staratelj. Ni da bude oslobođena za to što nije davala dete. I onda njegov otac po novinama izjavljuje kako je snaju, čak ne znam i odakle mu pravo da je tako zove. Znači, kako je snaju zanimala samo alimentacija, ali trebao je da doda u zagradi onu koju nikad nije dobila. I da kažem svim ovim ljudima ovde, znači da nisu došli ni na sahranu unuku, ne mojoj sestri, veliki baba i deda. I da isto tako dinar učestvovali u svemu tome nisu. A onda će po novinama da pričaju kako su voleli svog unuka i sve ostalo. Šta su uradili za njega za ovih 5 godina? Nikad ništa. Rekli ste mi, Maja, kada smo se, za kraj da mi kažete, kada smo nas dve provodile vreme neko da se upoznamo i da mi ispričate šta ste sve prošli, da su vam dva motiva da dođete u život priče. Jedan je da kažete da imate snage i da nećete odustati od pojedinačnog, od gonjenja, sudskog gonjenja pojedinaca u lancu i da ćete se boriti da konačno u ovoj zemlji dođe do pojedinačne odgovornosti. I rekli ste mi jednu stvar koja je na sve ovo stvara dodatnu težinu, ako uopšte može biti dodatno teže, a to je da imate motiv da dođete u život priče iz razloga što je vaša sestra želela da sedi na ovoj stolici. Da. Ne iz razloga da bi neko od vas pomogao, nego posle svega. Takav je plan bio kada se završi suđenje 13. koje je bilo realno najteži predmet u našem slučaju. Da dođe samo da svetu ispriča prošto je prošlo za svih ovih 8 godina. Eto, to je bio jedini razlog zašto je želala ovde da se pojavi. Iskreno da vam kažem, iako ona to nije dočekala, barem imam neki spokoj da znam da sam uradila ono što je želela. Ali isto tako, da kažem svim ljudima, odnosno ženama, da jako vode računa i na prvi povišen ton. To je najmanje što mogu da kažem. Jer odatle sve i počinje. Jer posle toga postaje kasno da se izađe iz vrtloga. Hvala vam, Branislava, što ste govorili o život priče. I na tome, ne znam ni odakle, na tome što imate dalje snage, da pokušate da u ovoj zemlji dođete do pojedinačne odgovornosti. Zašto više nemate sestru i zašto više nema Mihajla? Ja vas molim da nas dalje obaveštavate o tome kada budete podizali tužbe i šta se tu dešava, da probate da konačno uradimo jednom ono što stalno svi pominjemo, a to je pojedinačna odgovornost. Kada čovek priča istinu... Koliko god je vaša sestra govorila, nemojte mu davati dete u ruke, toliko su institucije to dete gurale Marku u ruke. Na tacni. Znate kako, ja koliko god sam emotivno i slomljena i potrošena sam prilično i ja kroz sve ovo. Sad ne mogu ni da govorim o potrošenosti, sad sam totalno već gotova, ali verujte mi, znači, samo saznanje da on još diše je meni dovoljno da imam snage da idem do kraja. Hvala, Branislava. Čuli ste Branislavinu priču. Mi smo potpuno svesni da živimo u društvu gde smo potpuno uronili u stereotipe, da kada žena prijavi nasilje, da ona počne nekako da se čak i raspravlja o tome pa da li je ona dovoljno dobra žena i da li je dovoljno dobra majka, jer se mi davimo u tim stereotipima koji pravdaju nasilje. Mi smo čuli sve naknadne pameti,
a to je da radnici Centra za socijalni rad po njihovim izjavama medijima kažu da, mi smo postupali po svim protokolima i dobro smo postupali. Čuli smo reč stručnjaka da, koji kažu pa gde je ujednačavanje sudske prakse, ali kako smo uopšte došli u situaciju da se o jednom osvedočenom nasilniku koji je nasilje vršio pred detetom raspravlja o tome koliko je on uopšte podoban roditelj. I onda ponovo postavljamo pitanje, ako resorni ministar Đorđević prebaci sve na policiju, ako policija kaže ne, mi smo postupali, centar kaže mi smo postupali, pravni zastupnik kaže u pitanju psihijatrijsko veštačenje, jer je bila procena da je on nema trajnih ili privremenih duševnih poremećaja, na sve to nema Maje Đorđević i njenog sina Mihajla. I onda se samo postavlja pitanje, da li je sada sve ponovo, a to je najveće pitanje od svih, pitanje pojedinačne odgovornosti. Da li je sada to palo na sestru Branislavu, koja je ostala bez ikoga i koja treba kao građanka ove zemlje da nalazi snage u sebi i da istera nešto što se zove pojedinačna odgovornost, bez koje nikad kao društvo nećemo krenuti napred. Da li je to na Branislavi ili je to na svima nama, na državi, na institucijama i na nama kao društvo? Da li je? Gledali ste Život priča.